Zapad je iskoristio Vladimira Zelenskog za svoje ciljeve, ohrabrujući ga da ignoriše sve predloge za pregovarački proces iz Minska, izjavio je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. Da je Zelenski sarađivao i nastojao da primi sporazum iz Minska, onda bi kriza bila odavno rešena. Zapad je izdao Zelenskog. Mislim da su ga jednostavno iskoristili protiv Rusije. Učinili su sve da ga ojačaju u želji da ignoriše bilo kakve predloge, rekao je Lavrov.